Da, ništa, ja sam Vladan, sa mnom je Marija iz Objektiva i mi idemo da vidimo šta radi Polo Čare, jedna od mladih nada srpskog repa. I idemo sad da mu upadnemo na gajbu. Možda budemo imali goste iznenađenja, ali to ćemo vidjeti pošto je potpuno gerila akcija, tako da... Rap scena je najbitnija scena u Srbiji, ali poenta je što se jednostavno taj rap krug zatvorio za javnost. Sami raperi su to sebe gurali, brate, nazad. Niko nije to ide napred. I onda Pink, pazi, Pink je, brate, puštao rap 2003. 2004. brate, to je išlo stalno, ne pojma, Gru, Juice, šta ti ja znam, oni su išli tu non stop. Kad je drugim raperima ponuđena prilika, ja mislim da je 99% bilo je bilo u fazonu, brate, ja ću se prodati ako jednom na Pink, šta ti ja znam, brate. Iluš ortaci iz kraća meni reći, sad si na Pinku, više nisi ovako, nisi onako. Mislim, sami reperi su krivi što nemaju medijsku pažnju. Neće pravi kompromis, ako znam, brate, dođi u emisiju džabe, spot će ti se vrti 5 dana na Pinku. Nego daj mi ti 150 evra, da ti budem u dnevniku u 7 ujutru, da promovišem moju pesmu u 7 ujutru. To su jedini termini koji su reperi dobili, 7 ujutru bila je kiša. Ako bi da živiš od toga, treba da bude bar, ali rap pored Turbo Folka treba da bude najplaćeniji u Srbiji. Šta, rap? Pored Turbo Folka treba da bude najplaćeniji u Srbiji. To bi ovo se desi, da. Jer jednostavno, kad bi ti tim ljudima dao pare, ti bi vidio ko je ko zapravo tu i ko bi šta radio s tim parama, ko kako razmišlja i to što ja znam. Ovako, ne možeš ti da vidiš ništa od njega kad nema financije da to izvuče do kraja, brate. Nema para da snimi spot, nema para da snimi pesmu, nema para da kupi beat. Razumiješ? U Hrvatskoj drugačije, u Hrvatskoj čak imaju record label i dalje postoji i kao dobijaju procente, ako se pesma pusti u kafiću, on dobije procena. U Srbiji, neće ti pušti drug na žurci, brate, pesma. Zato čuje 100 ljudi na žurci, kao pusti i neće pusti. Mislim, ako hoće ljudi da zarade pare, mora da postoji medijski prostor, mora reperi da gostuju u svim tim realitijama, zajebancijama, šta ti ja znam, brate, jednostavno nije ništa lošije, brate. Mada YouTube, mislim, ne može, u Srbiji ne može da se desi to što svi jalavi na pare. Bolje danas 100 evra nego sutra 1000, ne može da se desi ništa znatno bolje. Kao da se svi okruže pa da se napravi tržište ne može. Jer će uvek biti neki retard koji će kaže kupite kod mene za 150, ne možeš kod njega za 400. Zato će se rap scena razvlačiti još 5 godina. Dok ne otpadne sva stoka koja ne bi trebala stvarno. Smatram da se neće ništa puno promeniti, mislim promeniti se u vidu bombi 90-ih dosta stvari, a ovi dosta ljudi jednostavno ne vidim nikog dovoljno kompetentnog da, nemam pojma, održi svoju karijeru duže od 5 godina. Ne, duže od 3 godine. 5 godina je već puno, već pre 5 godina ne postoje posle. Uglavnom, dosta ljudi staru slavu vuče i to je, ljudi jednostavno neće da odjebu od nekih ljudi, njima je to do jaja, imao je 2001. dobru pesmu, imaće i sad dobru pesmu. Ne mogu ljudi, kad ne znaju, ne mogu da znaju o čemu se tu radi.
jednostavno ne znaju, lupetaju koješta, prvo reperi lupetaju koješta. Znači neko ko je uzeo napravio trap album lupeta, nema pojma o životu, ni on sam ne zna kako je napravio trap album, ali ga je napravio trap album. A drugo, brate, mislim, vidiš ti tu uglavnom ko baš zna i ko razume muziku, vidiš kad neko ne napiše trap album, ne napiše trap album i rap album i što ja znam. To već vidiš ti da su ti ljudi samo u fazonu, kao kad su izašle nove Nike i mi sad moramo da kupimo te Nike, to je trend i to je to. Pratit će trend i tako opstaju doni. Mislim, ne razumeju jednostavno. Njima je do jaja pum taj beat i to je to. I ti treba da bacaš neke gluposti tu. I kao, to je trap. Kao stari reperi lupetaju recimo da trap nema smisla kao. Ko te priča? Po stari reperi kao lirika nije dobra. Kao glupa jer lirika je glupa. Mislim, ja sam došao sam u tu fazu, mislim ja sam slušao pre srpski rap dosta, kad sam bio mlađi. Ali ja sam došao u tu fazu da sam ja odrastao, ali reperi nisu odrastao, njihov rap je dalje isti. I kako neko može da se poveže, kako neko može da ima ambiciju neku kad ti nemaš ambiciju neku, ti mu ne daješ dovoljno ambicije da on uradi nešto. Kako ja sad slušam nekog paćenika 10 godina, ja porastem, on nije porastao, brate, on i daje se patije, vidi. Kako? Kako ti sad da nateraš nekog malog da ode da kupi studio, da ode da plati beat, da napravi album. Ne može da ga nateraš jer u fazonu reperi su već zatrovali te klince kao nemojte da radite rap, tu nema para. A u principu nemojte da radite rap jer ćete nam biti ozbiljna konkurencija kao i onda ćemo mi ovu crkavicu što imamo izgubiti. Zlatni manti, to je moj beat. Tvoj beat? Ozbiljno? To je meni stigao, poslao mi OBM pre Trap Folka. To je bio beat pred kraj Zakonika. Tad sam već kretao da radim ideju Trap Folka. Mislim i ranije ta ideja, ali tad je krenula se realizuje i onda sam tražio OBM, ali on je već brzo poradio i poslao mi taj beat. A beat je baš brutalan, i onda sam bio pozvano, ne mogu ja još to da zagrizem dok se ne završi Zakonik. A propašće beat ovako i dao sam mogu i Da. spot, sve, prebrzo se desi. Mislim, pravu liku sam dao. I posle, kasnije, se folk realizao skroz. Mislim, je to već pola albuma gotovo. Onda još malo nešto. Treba da bude originalna ideja Trap Folka, treba da bude single, zato samo niko nije napravio dovoljno dobar beat. Đani Ćučić da se zove pesma. Treba da uđemo u spot i sve, ali niko nije mogao da napravi dobar beat. Kako sam odustao te ideje. A inače je bila brutalna ideja i brutalno bi bilo sve se izdešavalo kako treba. Ali nije nažalost. Da, pa aj pusti nešto. Čekaj se malo. Gde se učem? Šta radiš? Ma evo, tu su došli da snimaju ovaj intervju po pitaju za tebe. Da, pa inače sad smo na Voždovcu i čekamo Vuk Moba da nas uvede unutra i pokaže studio da fina tima, tako da bi to trebalo bude prilično važno. Ćao, gde sam?
Ja nisam... Da, sad smo na Jerkoviću sa Duletom iz PCX-a, sa Vuk Mobom i sa Markom Arenom, koji ovde prave novi studio. I sad neko od vas, ako može, mi kaže nešto o tom studiju i planovima i tako dalje. Eto, u najkraćim ovih crtama, ja sam došao na ideju da otvorim studio, mislim došao na ideju. Nije da sam otkrio rupu na saksiji, otvaraju ljudi. Otvaraju ljudi studio, često. Ali smo rešili da se okupimo i da napravimo neki multimedijni studio, znači bit će audio, video, režija, soba za snimanje, igraćemo basket, igraćemo golf i slično. Ono što ću kažem, pravit ćemo dosta skečeva. I ići ćemo tu neku varijantu kao državni posao, slično tome, ali jednostavno ćemo ići Stani sad je. Ne, Simetri! Dobro, ne znam, okej, pa dobro, rekao sam te cipon. Šta još da kažem? Pa ništa, igrat ćemo golf, igrat ćemo basket. Uglavnom igrat ćemo golf i basket. Eto. Falilo mi je snaga. Pa dobro, naučit ćeš brzinu drina. A ja sam trebao kao... Možeš iz pokreta. Momak nema šta ne znam da svira flautu, kuvar je. Flaut. Ali vidiš gde treba stojiš, u tome kvaka. Isto je to, duvka su to. U tome kvaka, sad se skapiraš, vidiš kako te štaf vodi. Vidiš kako stojiš štaf. Kada stojiš je ovako krivi, brate. Vidiš, ti moraš tačno tako. Kad bude ovo posljednji dan pušenja ovog studija. Ajde, neka bude. Ajde, evo. Neka bude, ajde. Ništa, ajmo na cigaru.